Znači danas tražimo jednog killer klauna, znači on se krije se tamo u nekom mlinu, ima da ga safatamo, tu su 3 moja druga, idemo po još jednog druga, polomit ćemo mu glavu, znači ima da mu ispeglam glavu tamo kad ga vidim. Ali to su rekli neki debilski klinci, ne znam koliko godina imaju, valjda da li imaju 9 godina, nemam pojma, a mi smo debili što im verujemo, šta radimo mi sa svojim životom, ja ne znam, ali svejedno idemo mi tamo da vidimo ako bude killer clown, znači ono, bit će ekstra. Znači ima pregled da dobijem mnogo, je tako? Da. Zbog kukuruzne trešnje što si sam prerušio killer clowna, kao svaki klip. Pička. Evo vidite sa kim. Ovo će da nas snima, to je brat njegov. To je mlađi brat i najveće levo smetalno, šalim se dobro. Evo ga punoglavac, još neki. I sada stižemo do kuće od našeg još jednog druga, znači on je punački malo je deblji, ali nema veze, to ne znači... I malo je fiu u glavu. To ne znači da Moda ne može da on uplaši killer clowna. Inače ljudi, samo da se... I zovem vas kad budemo na nekom delu puta. Ajde, čao. I evo, okupili smo se svi, evo ga naš drug, evo ga, pozdravi se. Ćao, pušite mi kuću. Ponovi to ponovo. Luka, nemoj da mi bude... Ok, i na engleskom, znači zna i engleski i srpski da psuje. Čestitajte mu na tom. Gledajte koji put, Znači kad je naj... Evo je kuća, tu živi baba Vruća. Ja, nismo to. Ulazimo unutra. Ma što je pre bilo te, bra? Kosovac family, Opov. Ja ne živim u Opu, ja sam se tu preselio na kratko neko vrijeme. Da znate, nisam se ljobre. Ljudi, evo baca petardu. Ja imam. Evo ljudi, ulazimo u kućerinu. Evo ga ovaj peder. Ulazimo. Ajde, ja za tamo, ulazim. Ulazi i ti. On je glup, on će prvi da umre, tako pol. Alo. I niko neće moći mi vidjeti. Čuti! Alo! Što? Beži ste čuli! Beži u kurac! Ljudi, jeste čuli? Hoda neko, jebo! Beži! I snimaš te, bro? Snimam svo vreme. Čuo sam korake. Šta je bilo? Čuo ovako kucanje u drvo. Ko? Da. Ja sam imao plastični nož pa sam se ukošio, bro. Ljudi, čuli smo, znači... Alo? Ja sam čuo fazon. Ljudi, nije clickbait, možda se nije čulo zašto se ovaj majmun dere ko retar. Alo, ja sam čuo, vidi. Ima korake. Alo, ja sam čuo ovako. Ja sam čuo tup. Ja sam čuo tup i onda sve jače tup. Ja kad sam rekao tišina. Idi mi ovdje, znaš kako mi lupa srce, gledaj. Gledaj, pogledaj. Ja bih gledao to Nećemo na sve puta, ima doma. Ajmo ljudi, ajmo, ko prvi uđe, taj će prvi crkne. Tako je. Ljudi, zasrali smo se, čuli ste korake, trebalo bi da čujete. Alite blic, krećemo, ulazimo. Ja ću da izbučim ove moje knjige. Dobro. Molim tu da se svojsti. Ajde, hoćeš ti prvi ili ja? Ulazim ja, bre. Ulazi ti pa ja za to, molim, ne brini. Neki, čekaj. Nema ništa. Šteta. Čekaj da nema što, čekaj. Ajde, uzmem. A nema ničega, brate. Tamo je nije. Ajde, snimam malo napred. Više nema. Nema ničega. Kaplja voda. Izlazimo. Idemo mi kući. Ali smo se ispalili trenutno, brate. Čekaj, šta je ono kod drveta? Šta je ono kod drveta? Beži! Čekaj, Beži! Ima nož! Nije killer clown, ali ubica. Ima nož! Mamu ti. Jebe u pičku. Šta si uzeo nož, bre? Što se prebijemo sad? Pička ti materina.
Vidite, naši smo idiota, klon. Čekaj da vidimo ko je. 100 lajka da... To je naš drug! On se krio! On se krio! Želeo se da vas ubijem. Pičko papučarska. Jebel nima. Htio da nas ubije. Ja sam zbog tebe dobio kijeti srpskog. Debil, ajde ćao.